Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Pavle, vi gledate kanal Fragrance Trip. Svim ženama koji gledaju srećan 8. mart, danas pričamo o jednoj zanimljivoj kategoriji. Ponovo nadovezujem se na prethodni video koji je bio top 5 fužer parfema, ovaj put top 5 muških cvetnih parfema. Ne nosi mnogo muškaraca cvetne parfeme, ali oni jesu jedna jako zanimljiva kategorija, tako da danas 5 parfema za muškarce koji mirišu na cveće. Prvi parfem koji imam ovde, Guerlain Habit Rouge Dress Code, podsjeća na originalni stari Habit Rouge. Možda ga i nije probalo puno vas, s obzirom da verovatno i nemate po parfimerijama gde da ga probate. U principu to je jedna jako sveža muževna ruža pomešana sa mirom i citrusima. Ovde nema tih citrusa, umesto citrusa ima gurmanskih nota i dalje je tu tamijan, miro, te blago zadimljene note. Nije baš tamijan, ali te smole arapske, plus ruža. Parfem je unisex, mogu ga nositi muškarci i žene, ali niko vam neće reći da mirišete kao žena ukoliko nosite ovaj parfem, tako da fenomenalan izbor ukoliko želite nešto unikatno. Guerlain Habit Rouge Dress Code. Sledeći parfem, Acqua di Parma Colonia. Prethodni parfem je bio na temu ruže, ovo je na temu lavande. Ovo je verovatno najmuževniji parfem s ove liste, mada ponovo mogu ga nositi žene bez problema, ali je više naginje na mušku stranu. Lavanda, inače, jedno od najkorišćenijih nota u muškim parfemima. Ovde je jako lepo izvedena, jako prirodno. Performansa ovog parfema je iznenađujuće dobra na meni. Ljudi se jako često žale na performansi Acqua di Parme, pogotovo originalne kolonije, ali meni ovo traje jednih dobrih 5-6 sati. Otvaranje jako prirodan, jako lep, oštar citrus, kasnije taj cvetni midi dry down, lavanda dominantna, ali ima tu malo ruže, malo geranijuma, malo jasmina. Jako lep muški parfem, Acqua di Parma Colonia. Treći parfem, ne idem nikakvim redosledom, koji prvi dohvatim, svi parfemi su odlični. Sledeći parfem je Calvin Klein Man, parfem na temu ljubičice. Podsjeća malo na Fahrenheit, ali je dosta moderniji, dosta nosiviji. U otvaranju nema to benzina i kože, umesto toga ima dosta zelenila, bosiljak, lovor, ne znam šta još tačno, ali jako lep parfem. Otvaranje veoma zeleno, ti zeleni začini i dominiraju, kasnije izbija ta ljubičica, mada je ljubičica primetna sve vreme. Baza blago drvenasto, uglavnom mošusna, ali ljubičica je glavna nota ovog parfema. Takođe jako muževan parfem, zapravo jako je cvetni, mada mogu ga nositi i žene. Tako da, treći parfem Calvin Klein Man. Četvrti parfem, jedan od najprepoznatljivijih s ove liste, Dior Homme. Originalni, moj omiljeni iz Dior Homme linije, mada cela linija je fenomenalna. Ovo je prvi Dior Homme, ne ovaj iz 2020. koji je meni apsolutno neupečatljiv. Da, jeste nosiv, je dopadljiv, ali ne. Dok je ovaj parfem ovde Remek Delo Iris Kakao, drveće razno, ima tu vetivera, kože, malo podsjeća na šminku, ali je mnogo više od toga. Fenomenal, jedan od najboljih, ukoliko ne najbolji dizajnerski muški parfem ikada napravljen, Dior Homme. I poslednji parfem za danas, parfem za koji ste verovatno čuli, očekivan ovde, Tom Ford, ikonično ženski parfem, ali muževniji od pola Tom Fordove muške linije. Ironično, ovo ovde što imam je Eau de Toilette, on je još cvetniji od Eau de Parfuma, malo manje gust, manje sladak, zemljasti i cvetniji nego Eau de Parfum. Meni se lično sviđaju oba parfema, obe verzije. Ova mi je malo nosivija na toplijem vremenu,
ali također noćni parfem, fenomenalan. Ovo morate probati, glavne note orhideja, tartufi, fenomenalan parfem, veoma unikatan, tako da ne mogu ga tek tako uporediti sa nečim. Note ovog parfema također veoma unikatne, tako da jedan od parfema koji biste trebali probati, Tom Ford Black Orchid. I to bi bilo to za danas. Ukoliko vam se dopalo, kliknite like, kliknite subscribe. Do sljedećeg viđenja, pozdrav!